trebali u ovakvom svetu imati decu i stvarati novi život. I to upravo pitanje postavlja duo drama Pluća savremenog britanskog pisca Duncana Macmillana, koji ćemo u režiji Ivana Vukovića premijerno gledati 11. maja na maloj sceni Madeleine Anuma. O kakvoj predstavi reč i kakve odgovore nudi na ovo važno pitanje reći će nam glumci Suzana Lukić i Goran Jeftić. I sad negde se možda se malo i nadovezuje nakon ovog snimka roditelja koji su spremni na sve zarade pregleda, pa čak i da ćerku ostave da se bori sa psom. Kako ste, dragi Suzana i Gorane, da li ste se razbudili? Da, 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 da. Budimo se. Vidite li, vidi se, Goran, ja smo pričali sad pred početak ovog razgovora, vidite li Suzana belog dana uopšte, pošto ste zarobljeni na probama? Pa, obzirom da nismo imali baš puno vremena za pripremu predstave, ali dovoljno. Da, da. Uglavnom smo u pozorištu, a kad nismo, onda se bavimo nekim kućnim obavezama, svako svojim, tako da belog dana još uvijek nema. Belog dana prozore nemamo. Prozore nemati. I do 11. maja ste zatvoreni. Sad, pitanje koje postavlja drama Pluća dok smo se pripremali, pa jedno vrlo surovo, ozbiljno pitanje. Sad, da li ćemo dobiti odgovor na kraju ili ćemo dobiti još dodatnih 10 pitanja? Pa ne, drama je postala hit u celoj Evropi. Mislim, ona se igra sad negde svugde zato što zapravo to dvoje ljudi se bave nekim drugim važnim pitanjima, to je ekologija, svet koji smo nasledili, svet koji ostavljamo, da li imamo pravo da nekog dovedemo u taj svet. Ali sve su to pitanja koja ulaze u onaj folder, što bi rekla, konstrukta, koja li je tajna ko se Meghan Markle, a zapravo se ne pitaš o nekim suštinski važnim pitanjima, nego ti sve ovo, ne mislim da su ovo manje važna, ali njima nekako život prolazi u nekom aktivizmu i u nekim drugim pitanjima, a zapravo ne rade nešto što im je važno. Mislim, super je drama i bit će zanimljivo tu publici da gleda. Oni ceo život prođu, dakle, u tih sati, 20 sati i po koliko traje ovaj komad, ne gledamo, gledamo isečke njihovih života od početka do kraja. Tako da je strašno zanimljivo i uzbudljivo zapravo da pogledaš nečiji život od početka do kraja, a pritom taj život nekako liči na živote svako ko sedi u toj publici. Ne verujem da postoji neko ko se ne prepozna. Upravo vaši junaci su objašnjavati kao mlade, urbane, ekološki i etički osvešćeni. Mi smo baš u nedelji za nama imali temu kako mladi danas, tinejdžeri, imaju taj strah upravo zbog cele situacije kakva će planeta biti kada oni budu odrastali. Sad, kakvi su ti vaši junaci? Da, pa mladi, mislim, prvo danas, dosta mlađi od nas, imaju svest. Od nas troje za ovim stolom, da se odmah da se ne lažemo. Prvo, mislim da su osvešćeniji nego što smo mi bili, pre svega zato što žive u mnogo gorim uslovima nego što smo mi živjeli u smislu ekološkom. A drugo, mislim da dobra strana interneta jeste da su podaci prosto njima dostupni i da zato više razmišljaju o svetu u kome žive. E sad, kad bi to razmišljanje prosto se nastavilo i delovanjem, mislim da bi onda imali šanse da preživimo u ovom svetu. Da, mnogo razmišljamo i tweetujemo, a malo delamo. Da, malo delamo. I brzo prođe nekako vest. Ja sam baš kod vas pre neki dan gledao onaj snimak kad neki kamion istovaruje neko đubre u reku. I sad ti to kad vidiš, svi se šokiraju i sve, ali to toliko i traje, eto. Sat, dva i to se nekako zaboravi. Sad, kad dođe kamion i istovari neko đubre u reku ili kad imaš bilo koji problem, to nije problem koji tek tako treba pustiti, mislim. Ali ja mislim da da, osvešćuju se ljudi mnogo više, mislim. I osvešćuju se mnogo više ljudi, recimo, koji su u uskoj vezi sa prirodom, dakle, ljudi sa sela, ljudi koji direktno od toga žive i koji za nas sad nešto proizvode i zapravo su oni ti koji dižu glas i kažu kao, čekaj, ne može tako, ne može. To je, mislim, važno i to je super. Mislim da ljudi također sve češće razmišljaju i biraju tu i zdravu hranu. I to je isto jedan prosto vid napretka. S druge strane, nekada je hrana bila zdravija samo po sebi, ali mislim da neka svest... Da, kad već imamo taj izbor, hoćemo li jesti zdravo ili nezdravo... Da, mislim da se svest nekako malo promenila. Po mene se, Gorane, 2011. je ovaj komad počeo da se igra, 40 različitih izvođenja širom sveta. Kako ili zašto tek sad Madeleine Anum?
Pa, niko se nije prosto setio. Ivan je i preveo ovaj komad, znači on ga je našao u originalnoj verziji na engleskom, tako da on nije ni prevođen kod nas pre toga. I onda, nakon toga je trebalo neko vreme da se nađe prosto prostor, produkcija. Bila je korona i sve što nam se desilo. E, pa sad ko će to da vas pitam? Mi smo pričali sa turističkim radnicima u prethodnom satu i pa u svakom trećem odgovoru su pomenuli koronu, što znači da oni tekako imaju traumu od svega onoga što se dešavalo, jer su negde upravo turističke agencije i taj turizam je jedna od grana koja je najviše ispaštala. Sad, koliko je sad ovaj tekst iz 2011. da li se posmatra drugim očima s obzirom na sve ono što nam se dešavalo od marta 2020. Da, ja mislim da svet više nikad neće biti isti posle onoga što smo preživjeli dve godine i uopšte ta svest koliko je važno okruženje u kojem živimo i kako živimo nam je svima podiglo. Svet se potpuno okrenuo na glavačke. Od trenutka, recimo, kad sam ja pročitala prvi put ovaj komad, neprevođen, do danas svet je prošao kroz kataklizmu sa koronom, sada sa ovim ratom koji postoji i dolazi. Prosto živimo u tom nekom ubrzanom vremenu i linija nam nekako često nije uzlazna. Tako da... Kako to blago rečeno. Takav je trenutak. Ali znaš što, ovo dvoje ljudi nose priču zapravo da sve što se dešava u svetu, u svakoj generaciji, u svim epohama, to je pitanje tog vremena. Ali čovek je uvek čovek. I čovek se malo tu menja sa svojim potrebama, strahovima, međuljudskim odnosima, ono što je, ne znam, njihova veza, sve ono što oni moraju da prođu, mislim, što svako mora da prođe u tome. I ta nepromenljivost, dva neka ljudska bića u svojim strahovima, ali i sreći i nekoj ljubavi, je dirljiva koliko je zapravo nepromenljiva i koliko je uvek ista. I to je jedna stvar koja, naši ljudi koji budu došli da gledaju od nekih jako mladih do nekih jako starih, svi su prošli ovu priču. U drugačijim društvenim okolnostima, sa nekim drugačijim rečnikom, jezikom. Ali nijanse su u pitanju, zaista. Da, nijanse. Upravo direktorka drame, opere i teatra Madalinijanu Mana Radivojević-Zdravković predstavila ovaj komad kao zabavan i bolan, nežan i za suze i za smeh. Sad, kako se ga ti doživa? Pa da, baš tako, mislim, pošto to život valjda nosi sve to. A pošto mi igramo ceo njihov život, nekako ti to dođe, usponi padovi, usponi padovi. Dva dana, pet dana, dva dana, pet dana. I odličan mi je naslov komada Pluća. I kako ste vi doživjeli tako Pluća u naslovu komada? I šta danas, nakon svega ovoga što smo sada negde pobrali, znači živeti punim plućima? Sad nije, jutro kad smo se probudili u Beograd, prvo treba pogledaš aplikaciju da vidiš da li da živeš punim plućima. Danas to znači, ako gledaš bukvalno, to je živeti punim plućima, da li možemo da dišemo pre svega, bukvalno ne možemo. Ja to, sad kako sam davala intervjue povodom predstave, pa često to pominjam, ali da, ja imam kod kuće taj neki aparat koji pročišćava vazduh. E sad, znate, improvizacija je najvažnija u pozorištu. Sad imamo jedan moment ovde, moram samo frizuru da vam namestim, s obzirom na to da remeti bubicu i onda naši gledalci ne mogu pažljivo da čuju sve, draga Suzana, što želiš da kažeš. Ne, hoću da kažem da smo stalno u crvenoj zoni što se vazduha tiče. Da prosto ne možemo više da dišemo. Najbanalnije je da dišemo punim plućima jer udišemo ugljen dioksid. I to je stvarno veliki problem. I s druge strane smo u crvenoj zoni kad preneseš ne samo na ekološku priču gdje su ta pluća, nego i na ovo drugo da pluća postoji levo i desno plućno krilo. I da čovjek koji samo sa ta dva plućna krila diše, dakle dvoje ljudi jedino mogu onako da budu suštinski srećni i da dišu zajedno, pored ove ekološke priče i ta intimna. I sad ima to preneseno značenje, da li možemo danas da živimo punim plućima, pa u ovoj zemlji u kojoj živimo, u okolnostima u kojim živimo, često ne možemo. Da, i sad i to pitanje glavno koje je, to je pitanje i potomstva. Kako se odlučiti, da li se odlučiti, to je pitanje koje je tekako aktuelno, posebno poslednjih meseci. Imamo te populacione politike, da li sam zapamtio? Da, ali to je tako naivno i uopšte ne pruža pomoć koju predstavlja da pruža. To je pomoć samo u novcu, sad da li je sve... Pa mislim i taj novac je besmislen, mislim premali, hoću reći, tako da to je... Ali na kraju krajeva to pitanje sad novog bića,
prosto se otvori između dvoje ljudi ili se ne otvori i to je to. Da, jedna čekam da im predstavljam, vi ste Histerija Sirano, radili zajedno vas dvoje sa gospodinom Vukovićem. Tu su se, da li je ovo sad treća sreća? Jeste, da. Mislim, imali smo sreće i ranije. Histerija se igrala. Treća još veća sreća. Da, ali ovo smo sad samo. Mi to dosta, kad počnemo sa Ivanom Vukovićem da radimo, mi to nekako dosta doživljamo porodično. Već sad se toliko svi... Neki i bukvalno, Goran. Neki i bukvalno, da. Ja, apsolutno ne. Ne, stavim se uzmano ko razmišlja. Ali smo se juče setili jedne super stvari kad smo počeli da radimo Histeriju, dakle, prvi projekat naš zajednič i nas troje, kako tamo u tekstu postoji da li kaže u jednom trenutku sve ukazuje na to da će u vrlo bliskoj budućnosti stvarnost biti smatrana samo stanjem depresije i neaktivnosti misli. I sinoć nas troje se vozimo posle probe kući i pomislimo kao, pa je li došlo to vreme stvarno u tom periodu depresije i neaktivnosti misli? Ne, ali i tada smo mislili da je došlo to vreme i kako godine idu sve gore i gore. Da. Sjajna predstava. Ali ne, ali to je stvarno utisak uopšte negde i sad, ja ne znam, sad među mojim vršnjacima kada govorim, jeste pominjam to pitanje kako smo depresije, kako se nosimo sa svim, da li smo raspoloženi. Ali zabavna je naša predstava. Naša predstava je zabavna, da nije to... I vrlo je ona onako pozitivna i daje. Ona otvara neka pitanja, ali na kraju, srećen je kraj, da vam kažem. Da, da. Pa to, da čujemo sad, ko ne bude stigao, ne znam uopšte da li ima karata za 11. maj, prve reprize su 18. maja. 18. i 3. juna. I onda od sezone krećemo, što se kaže, punom parom. Sada predstava je takva da koliko sam ja shvatio želja negde reditelja i pisa inače, da to sad bude minimalistički. Znači, vas dvoje ste prepušteni sami sebi, zanatski. I tu smo zajedno sa publikom. Nekako smo svi tu. To znači da vi možete da putujete i tekako lako sa ovom predstavom. Da. Da razmišljam kao producent. Da, da. Što da te zanimaš, brate? Dogovorit ćemo se posle. Pričamo posle. Pričamo posle. Hvala vam. Najlepše, bilo je zaista zadovoljstvo razgovarati sa vama. Želim vam dugovečnost i da ono proslavljamo 50, 100, 150 igranje zajedno vaših pluća. Pluća u operi i teatru Madlenijanum. Premijera 11. maja, prve reprize 18. maja i 3. juna.